ženidba. Zašto? Kažu, moraš se ženiti. Ne moraš. Moraš samo umrijeti. Mislim da u stvari žene forsiraju tu ženidbu. Zašto? Postavlja se pitanje. Pa naime, ženi se maternica suši poslije 40. godine. Muško može napraviti sina i sa 70 godina. Ko treba još malo se nafrizira s jednom viagrom, uz malu pomoć, eto. A žena ne može rađati poslije, kad je se maternica osuši. Odumiru joj organi za reprodukciju. Pa mislim u stvari da više žene forsiraju to u ženidbu, udaju. Jer, brate, ne udali se dok je lipa, zgodna, mršava. Dolaze mlade ženske. Dolazi svježe meso. Svako će rađe mladu pičetinu nego staru kokoš. Tako da me glava boli više od budala koji mi kažu daj mater, ženi se. Ma daj, skini mi se s mesa. Kako objasni gomili budala da su gomila budala? To je moje životno pitanje. Kako objasni gomili budala da su gomila budala?